Eho drugačih pogleda. Luka Milošević je rođen u Čačku 24.12.1988. godine. Aktivan je na muzičkoj sceni grada već 11 godina od 2001. kada nastaje bend Litter Infection. Svira je u grupama Democratic Terror, Antidogma, Alcotron, Nuclear Touchdown, Senil, Kerozin, Brkate žene jebači itd. Trenutno radi na albumu benda Istruliti i svira u grupama Democratic Terror i Antidogma. Jedan je od najangažovanijih i najcenjenijih mladih metal gitarista u gradu. Mislim da bendovi što rade po Čačku, da je to više priča za devojčice neke, za te neke stvari. Niko se baš ne trudi nešto pretarano kreativno da uradi, da ostavi neki svoj pečat, da bude prepoznatljiv. Sve to što ljudi rade je već ocirano davno. Ne znam, ono, ta originalnost fali svima, pa čak i bendovima s kojima sam ja radio, sve to bila neka priča. Ne znam, sviramo ovako zato što, ne znam, sluša neki član nešto koji je pravio taj bend pa bih hteo da zvučimo tako ili to, ali da kažemo nešto originalno, jedini bend s kojim sam to nešto pokušao da uradi je Nuclear Touchdown. I to se isto završilo, nažalost, posle jednog demo snimka. Što se tiče tekstova bendova, dosta ljudi ne peva o stvarima koji bi trebali, znači ono, stvari koji ih okružuje sama situacija, nego su, maštaju i imaju neke druge tripove, ali dobro, to je stvar ukusa i jednostavno, otkud znam, Antidogma i Democratic Terror su imali tu priču, ono neki taj punk stil što se tiče tekstova, gde je samo pljuvanje u realnosti koju mi živimo, te teme, znači, ali ono, ja znam kad smo svirali na Čačanskoj gitarijadi, imali smo trip kad smo svirali i trula nam je država, da su ljudi bili ono već u fazonu kao kako oni mogu o tome javno. U stvari poenta je da preneseš poruku i da to bude to. Ne zalažu se uopšte za svoj rad, sve je to nekako trenutno do nekog prvog demo snimka i posle se ljudi ohlade i prestaju sa radom. Ono, otkud znam, ja sam imao to loše iskustvo šta god, da smo krenuli da radimo ono, počne okej i sve bude okej do nekog demo snimka i posle sve stane, ono, kao ljudi, kao da su uspeli, da su radili nešto i misle da je to to. I misle, generalno su u fazonu da će to sve kao doći spontano, da će se pojaviti i popularnost i scena i sve, ali uopšte se ne zalažu i slabuje. Mediji nisu zainteresovani za tu vrstu, znači njih muzika ne interesuje ih omladina. Ja mislim da Čačak nema publiku i da je davno izgubio publiku, znači publika je nestala negde možda 2005. godine, to kao da se ugasilo sve. Što se tiče lokala, samo ako u pitanju neki komercijalni oblik, znači komercijalni neki pravac kao što je rock'n'roll ili tako nešto, što se tiče ekstremnije muzike, nema lokala gde bi mogli bendovi da pokažu svoje pesme. Najveći problem kod muzičara u gradu je što, na primjer, kad uzmete više pravaca različitih, tipa metal, pop, hard rock, šta već, znaš, ljudi odmah to gledaju kao babe i žabe mešanje i onda samim tim ljudi se odvajaju, znaš, ekstremni pravci kao što su punk, hardcore, metal, idu, drže se zajedno dok se ostala ekipa pravi i bukvalno se prave klanovi u gradu i to je problem i pored toga vlada ogromna sujeta, znači, stvarno su ljudi ono, da i komši krava bude ko čivava. Naveo bih nekrofobiju, ona je stvarno, ne sad pričamo o čačanskoj sceni, pa, nego stvarno to mi je jedan od omiljenih albuma što su oni uradili i dosta je uticao i dan danas utiče na moj rad i sama svirka Dejana Korsmanovića na gitari i njegov stil, koji je pomešan u to vreme, šta ja znam, sa Andreas Kisserom iz Sepulture, Patrick Mamelijem iz Pestilensa. Sam taj spoj i cela njihova priča
jer je meni mnogo bitno kakva je atmosfera u pesmi, a ne tehnička strana, što na primjer dosta metal muzičara gleda da to bude tehnički potkovano, da bude zategnuto i to, nego sam trip da pesma ima nešto pored toga, da ima neki pečat. I taj bend dosta uticao na moj rad i dan danas. Znači, ono je bukvalno svaki drugi dan možda sednem i preslušam Impotence by Sickness. Jedan od najboljih albuma ikad snimljenih. Izvojio bi neke ljude koji su u undergroundu, koji su se cimali za ovu scenu proteklih 10 godina. To su Bušo, Nikola Milošević iz Skubi, Branko Lasica, Ivek iz Last Funerala i ta ekipa. Znači, to su ljudi koji su nešto radili, ali zbog ove cele priče o kojoj sam ja pričao i zbog samog grada nisu uspeli ništa da urade. I jednostavno su zaboravljeni. I to je to, jako mali broj ljudi zna za njih, ono, ali oni su stvarno su ulagali, davali svoj maksimum u toj priči. Što se tiče muzike same, znači ako bih bio u situaciji, pošto sam se ja nekako opredelio, ali ja nisam virtuoz sad ili šta ja već znam, kakav muzičar da bih mogao da se profesionalno bavim sa tim u životu, ali možda jednog dana se desi, ko zna šta. Ali da dođem u situaciju da se bavim muzikom, da bih preživio, da sviram narodnu muziku ili tako nešto, verovatno bih se bavio nekim drugim poslom. Znači, verovatno bih muziku gurno po strani i kad bih imao vremena radio bih ono što stvarno osjećam i što stvarno volim. Jedino prava emocija je prava priča. Ono. Sad da se ja foliram i da radim neki drugi pravac koji meni ne leži, to nije to. Ljudi mogu da pronađu agresivne crte čak i u narodnoj muzici, sve zavisi od čoveka do čoveka kako se postavlja prema zvuku. Naprimjer, ja u metal muzici nemam agresivne vizije, znači kad slušam metal muziku ili nešto agresivno, nemam trip ono u fazonu sad da izađem i da se pobijem sa nekim napolju ili da napravim neku glupost, nego jednostavno šta više kao neki izduvni ventil ta muzika dolazi, samim tim agresivna muzika postoji zbog toga, znači da bi suzbio neku agresivu i neku nervozu koju ceo dan imaš, razumeš, da li na poslu i to, onda dođeš kući, jednostavno se izduvaš, razumeš, tako što ćeš da pustiš nešto da te provoza i to je to. Ima ljudi koji stvarno ono, doživljavaju metal muziku kao nešto ekstremno što bi trebao da radi, što ovaj propagira u tekstu, ali to je klinarski trip. Tako vide klinci od 14-15 godina, te stvari, sad već kad ono, izađeš iz tog nekog puberteta, pronalaze se neke druge stvari u toj muzici, što se tiče tekstova, to je jednostavno bunt, ali ne kaže ti ni u jednom tekstu ti nemaš treb da tebe on natera ili da te navuče, da izađeš ti na ulicu, praviš zijam i te fore, znači jednostavno čitaš između redova. Znači, zašto je to, razumeš? Znači, to je sama kritika na društvo i na realnost. To je u stvari poenta. Znači, oni prenose poruku kao i svi bendovi što se trude. Znači, najsličnije je punk pravcu.